Niškoj kasarni Knjaz Mihajlo organizovan je svečani ispraćaj za pripadnike Vojske Srbije koji odlaze u multinacionalnu mirovnu misiju u Liban. Četu od 142 vojnika čine pripadnici 3. brigade kopnene Vojske Srbije. Oni će u mirovnoj misiji provesti 6 meseci. Među njima biće i kapetan Jovana Nikolić koji u vojsci kao lekar radi već 3 godine. Ona će biti vođa grupe za sanitetsku podršku pešadijskoj četi. Dode da treme ima, ali da je spremna za ovaj zadatak nakon obuke. Za odlazak u mirovnu misiju Ujedinjenih nacija u Republiku Liban odlučila sam se zato što smatram da je ovo jedan veliki izazov i jedinstveno iskustvo, kako lično, tako i profesionalno. Imam želju da pomažem i lečim libansko stanovništvo i da stičem znanja praktična iz oblasti medicine. Dobrovoljno za odlazak u Liban prijavili su se i zastavnik Srđan Živković koji je želeo da stekne novo iskustvo sa stranim pripadnicima vojske. Desetar Aleksandar Anđelović dodaje da je podrška porodice veoma važna kada se donosi odluka za ovakve misije. Pa ja sam u vojsci od 98. godine, tako da znači, eto to je 25-6 godina. Porodica se u početku nije slagala sa tim, međutim, s obzirom da je to moja želja i neko novo iskustvo, oni su se složili, tako da sin je već veliki, tako da to je to. Na svečanosti su prisustvovali zamenik generalštaba Vojske Srbije general potpukovnik Petar Cvetković, komandant kopnene Vojske Srbije general potpukovnik Milosav Simović, pripadnici Ministarstva odbrane, žandarmerije, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, predsednici niških gradskih opština i predstavnici lokalnih samouprava iz Prokuplja i Kuršumlije. Zamenik generalštaba Vojske Srbije, general potpukovnik Petar Cvetković, uručuje zastavu Srbije kapetanu prve klase Aleksandru Grkoviću, koji će biti komandar čete u mirovnoj misiji sa željom da je uspešno obave i ovaj zadatak. Danas u mirovnu operaciju Ujedinjenih nacija u Republiku Liban ispraćamo pripadnike 19. kontingenta Vojske Srbije, u čijem su sastavu pešadijska četa, štabni oficiri i članovi elementa za nacionalnu podršku. Oni će u sektoru istok obavljati odgovorne dužnosti i zadatke u cilju očuvanja mira u toj zemlji i predstavljaće našu zemlju i vojsku Srbije. Ponosni smo na sve naše vojnike, starešine i civilna lica, ne samo u ovoj, nego u svim misijama u kojima vojska Srbije učestvuje, jer svojim požrtvovanjem i profesionalnim odnosom prema zadacima u veoma složenim geografskim, klimatskim i bezbednostnim uslovima daju značajan doprinos miru i bezbednosti u svetu. Ceremoniji su prisustvovali članovi porodici i prijatelji pripadnika Vojske Srbije koji odlaze u misiju. Pripadnici Vojske Srbije angažovani su u misiju u Libanu od decembra 2010. godine.